Kako si? Dobro, dobro, nije vas. Kako si ti? Pa evo ja ono, kako je tu sa ovom, kako se zove, pandemijom, je li ima toga, je li to, kakav je pa to ima, kod vas? Ima još uvek je nekad kao treća faza, kako oni to sad zovu, znači lagano otvaranje non-essential biznisa uz, no, uz ove neke zdravstvene guidelines, jel? Dakle, maske, distancing i to sve. Tako da kao restorani su počeli. E sad je sve se naravno poremetilo zbog ovih protesta i ovih nekih nemira, ali prošli petak je zapravo bio početak kao šatru te treće faze laganog otvaranja non-essential. Znači, može teretana, ali po dvoje i tako nešto. Kafići može... Kako ti doživljavaš te demonstracije? To... ekstremno ili kako to izgleda, da li si imao... Pa ni, znaš kako, mislim, što smo, ja sam čak i malo šetao tu sa njima, ovaj, to su dve stvari, demonstranti su jedna priča i onda ovo što se dešava posle je druga neka priča, koliko sam ja uspeo da procenim, znaš. Znači, to nisu isti ljudi, prosto, znaš. Ovi ljudi što protestuju, s razlogom nekim protestuju i s punim pravom su i ogorčeni, ja bih rekao, a ovi, posle toga što se dešava uveče, to je druga tema. Ali se i to malo smirilo, rekao bi da je to sad došlo na, nekako na svoje. Tako da nije, kako ti kažem, nije neko nasilje koje je nekontrolisano, nego je bilo vrlo konfrontirano s policijom u prvoj fazi, a onda posle uveče kad su krali, to su krali pa su krali. Mislim, ali opet, i tu je bilo neke logike, ajde da kažem, koliko god u tom haosu ima logike. Dobro, jednom si rekao negde da ono što ne... Ali ništa što mi iz Srbije ili Beograda ne bi već znali napomenuti. Kod nas je bila vežba, kod nas je vežba. Da. Mi smo 20 godina unapred. Jednom si rekao da što ne može da uradi Nikola, uradi Johnny. Da, da. Da je tvoj alter ego Johnny, jel? I nadimak ti je pa Johnny, jel? Jel kad sam pitao Baneta Trifunovića za tebe, on kaže, a Johnny, on je ovaj, Johnny, kao otišao Johnny. Reci da. Mi ko je otišao, Nikola ili Johnny? Pa otišao je Đuričko, otišao definitivno. Znaš kako to je meni pomoglo kad sam ja radio onaj neki karaoke obračun? Davno je to bilo relativno i ovaj, ja sam kao treba budem voditelj, znaš. I nekako radili smo testove s publikom, bio je taj, to je Sonyjev show, pa je bio tu i neki čovjek iz Londona za Sony zadužen da to gleda. I radili smo testove i ja kad god bi, i prvi test smo radili, ja sam kao zdravo, ja sam Nikola Đuričko, la la la, i nekako nije bilo dobro. Znaš, ja sam bio, mislim, prilično ono, stegnut. Ajde, ne kažem stegnut, ali nekako, znaš, kad sam ja u moje ime, ja imam neke granice, ja nisam čovjek koji je ekstrovertan toliko, nisam sklon egzibicionizmu i tako dalje. Što dosta čudno zvuči da sam ja glumac, ali tako je. Znaš, a kad sam ja Johnny, kad ja stavim neki, i on sam ja rekao, ja ne mogu ovo, ajte, samo mi dajte da ja ne budem ja, ja ću budem Johnny, stavit ću brko i vidjet ćeš, bit će mi super. Oni, i oni kao, ali ne, ne moraš, ja kažem, to sam i dalje ja, nije problem, samo me malo, i onda ja stavim brko i onda se ja ponošam, ne, ono, penjam se po stolovima, grlim se s publikom, što je sad sve strašno prilično u ovoj koroni, ali tad je to bilo normalno i, ove, i to mi je nekako pomoglo. I onda ja često to govorim, znaš, kao, i onda kad sam i pravio neku knjigu za decu, zove se Dogodoštine Johnny, a znaš, ako bi ja pisao to iz neke pozicije moje, uvijek je nekako konvencionalno i ipak racionalno, znaš, a kad sam ja Johnny, onda se ja pričam gluposti, pričam stvari koje ne bi možda deci ovaj, pričao na taj način. Tako da to mi je, znaš, kao više mi neko inspiracija oslobođenja od sebe. Da, dobro, radio si puno stvari, eto, napisao si knjigu koja je i za decu i za odrasle, tako, ovaj... Pa, ja, imam, ne, dve, imam jedan mali roman. Šta si sada, kad si postao emigrant? Pa, znaš šta, ništa, sad sam ono, kako kažu, job seeker. Ovaj, trenutno, nažalvo, sad... Tebe je ova korona dosta omela, je li tako, u tvojim planovima? Pa, mislim, omela je sve, znaš, sve je stalo. Ja sam dobio neka dva posla, što je bilo dosta dobro i van
svih mojih pozitivnih očekivanja, znaš, već pre nove godine sam ja znao da sam dobio neke poslove, što je meni bilo super, mi smo došli u septembru, znaš, prvih mjesec, dva dana dok smo papire sredili, upecali decu u školu, izvadili ličnu vozačku, sve znaš koja je to procedura, nije nemoguća, ali je to procedura, treba vremena, znaš, i ja sam već tada uspio da dobijem jedan posao i onda odmah zatim i drugi, i to mi je super, tamo sam počeo da ih radim, u februaru sam neke delove već snimio, bio sam nešto malo u Litvani i kad sam se vratio krenulo ovo i sad je sve to stalo i sad ta dva posla čekaju. Procene su možda jun, možda jul, možda avgust, možda septembar, mislim vidjet ćemo, oni su dosta striktni ovde kao što znaš oko poslova, je dosta stvar onog eligibility, jel? Ili ti ko će da plati osiguranje ako se neko razboli. Jel? I onda ovaj, tu produkcija se jure sa ovim gildovima, sa sindikatima, jel? Sindikati jure njih, ovi njih i tako dalje. I sad tu je neko čekanje, koliko ja shvatam, dosta, ovaj, dosta komplikovano. Ali jeste, omelo me, ali ceo svet je omelo, ne mogu šta da kažem, znaš, tu smo desmo, ne možeš mnogo tu pametnije da budeš, mi smo se dosta dobro u suštini prošli, hvala Bogu, niko naš nije bio bolestan, niko koga mi znamo nije bio bolestan, naš, ovaj, mogli smo da se šetamo, ovde je bilo prilično to slobodna stvar, da ideš u krug, da se šetaš, da trčiš, da imaš ono kera, i tako, u tom smislu se nismo osetili nešto zaptiveni, previše nedostajala nam je plaža, da odemo malo na plažu, to se sad otvorilo isto skoro, tako da mislim da već je sve puno bolje. I najgore ovo deca u kući, to je, verujem, najstrašnije. A da li si se nekad pokajao što si otišao? Dobro, nije prošlo puno vremena, tako, nema ni godinu dana. Nisam stigao da se pokajao, nisam imao vremena da se pokajao. Da čovek, kako ti kažem, možeš se kajaš do ujutru, nemaš se kajaš, znaš, ono, to je... Ja sam došao ovde u nameri da prosto podignem nivo igre, znaš, ja sam teo da igram NBA, što se kaže, i onda sam došao ovde i to je. Ja sam sad došao ovde da se bavim mojim poslom i dalje samo na najvećem nivou, u najvećim produkcijama, u najskupljim projektima i tako dalje. U tom smislu meni to nešto što me za sad uzbuđuje, još uvijek mi je uzbudljivo i zabavno i na neki način mi malo, ja sam se malo i bio uspavao, znaš, ovaj, u Srbiji u tom smislu. Tako da mi je ovo neko više kao neka motivaciona, prosto neki izazov sebi novi da daš. I umetnički, i tehnički, znaš, i na stranom jeziku je, i niko ne zna ko si ti, kao da krećeš iz početka, tako da sve su to neke stvari koje su otežavne okolnosti, ali su zapravo neki motori koje sad ponovo moraš da upališ, koje sam ja malo već počeo da gasim i tako dalje. Tako da nisam stigao još da se pokajam, deci je dobro, njima je lepo u školi, dobri su, dobro im ide, oni su dobri sa jezikom. Moja supruga, ja se nadam da sad kad prođe malo ova korona, da će i ona uspeti da nađemo neki posao i ja da se vratim na ove moje poslove i mislim to je onda to, znaš, sad mi onda živimo pa ćemo da vidimo, znaš, mi smo došli u nameri da damo sebi neku šansu koju kada se baviš ovim našim poslom jedino u Los Angelesu zapravo možeš to da obaviš. A kako si doneo odluku da odeš? Pa znaš kako, ovaj, odluka, ja sam, pa ima tu naš, odluka se nekako donosi na više nekih nivoa, znaš, nije to kao, sad ovo, sad ću da odem. Znaš, ja nisam imao neki čist poziv odavde, ali par puta kad sam bio ovde, sam imao sastanke s nekim vrlo velikim agentima, agencijama i šta ti ja znam, ovaj, i uvek je bio razgovor jednostavan, jesi se ti preselio u Los Angeles? Nisam, ali imaš green card da bi radio, je, radnu dozvolu, pa nema. Aha. Pa kao, kako misliš ti onda da to radiš? I to je, i stalno ide taj isti. Sad, znaš, ti, ja kažem, pa dobro, ali mislim, tu je avion, ono, casting može i preko Vibera, znaš, ovo, ono. Ali to zapravo nije to. Ti moraš da skočiš u ladnu vodu i nema drugog načina da se okupaš sad. Znaš, i onda moja supruga se isto bavi, ona je producent, ona se bavi organizacijom i produkcijom, tako da i to je isto i njoj ovde negde uzbudljivo i zanimljivo. Ovaj, što se tiče, i nama je nekako Los Angeles ostao u lepom sećanju kad god smo bili, lepo smo se proveli, fino je, ono, you can be the weather, i tako dalje. I
ja imam agent u Londonu s kojim sam ja dosta radio i par sam nekih poslova dobio u poslednje vreme i koje sam nažalost morao da izgubim. Znači ja dobijem casting, sve u redu, ali nama treba viza za London, za Englesku sad. Mislim, uvek nam je trebala. A sad ti treba za radnu vizu da šalješ u Sheffield, pa je to 10 dana, nešto. I kad sam izgubio dva velika posla, stvarno ozbiljna, velika castinga, i dobio sam ih kao glumac, ali sam ih izgubio kao čovjek samo zato što sam iz Srbije, to mi je negde bila još jedna dodatna, onako, užasno me to porazilo, znaš, jer ti kao glumac mnogo je teško doći do castinga, onda kad ga još dobiješ, ne znam, Gary Oldman i ja, dve scene trebali smo da imamo, ja sam već, mi po kući slavimo, to je to. Jer to je bila jedina prepreka u mom životu da ja dobijem posao. A sad ja dobijem posao, e sad ima još jedna nova prepreka koja se zove neki papiri koji su sad imaginarni potpuno i traju 10 dana do 15 dana. Što je često deal breaker, što je često da izgubiš posao dovoljno. Jel? Oni kažu pa ne možemo mi da čekamo sa tebe 15 dana da ti dođeš do Engleske. Razumeš? Dok recimo moj kolega Hrvat koji živi u Vinkovcima, znači na 20 km od mene u, ovaj, ili ne znam, 80 km od mene u Beogradu, on može uredno da otputuje u London i da bude na čitajućim probama dok mu vade radnu vizu i to. I to je mene strašno pogodilo. Ovaj. Ta nekako, znaš, stalno si zaptiven. I imao sam utisak, jedan godina koliko imam, znam neke ljude koje znam, imam utisak da sam napravio već neke zakorake, dobio sam par poslova u inostranstvu, činilo mi se znači da to postoji kao mogućnost. I to je sve sad racionalni deo, znaš. A onda ima taj iracionalni deo gde se mi svi skupimo i skočimo u vodu. I sad klivaj, pa šta bude bit će. U tom smislu, znaš, ne možeš mnogo toliko da planiraš unapred, ali prosto smo se nekako svi zajedno odlučili, supruga i ja, i znali smo da će deci da bude super, i kao ajde sebi da pružimo šansu, pa da vidimo kako će da se razvija, mislim. Za sad prilično bez veze, za ovu koronu, ali nadam se da će to da prođe, pa ćemo da krenemo dalje. Dobro, svež si, znači, ovde, ali da li pratiš dešavanja u Srbiji? Pa znaš kako, probao sam da se izlečim, da ne radim to. Znaš, probao sam da ne gledam. Ali ne mogu, đavo mi ne da mira, znaš, mislim, prosto ne mogu, po navici otvaram ono, novine koje sam ja čitao inače, sajtove koje sam ja čitao inače i tako. Tako da pratim, ali sam se trudim da sad ne budem baš toliko na dnevnoj liniji s tim, nego eto gledam ono Kesića, gledam Olju, Utisak nedelje, ne znam, Pljiž, tako čitam Danas, Vreme, Nin, ovaj, u tom smislu ko što sam i u Beogradu radio, ali se trudim da malo ne odlazim preduboko u tu stvar. I šta je zanimljivo meni, znaš, ti prvi put kad napraviš pauzu od recimo nedelju dana ne čitaš vesti iz Srbije, onda otvoriš ponovo neke novine kao čoveče, i onda provoliš koliki je intenzitet nekog, samo intenzitet sad, da li pozitivnih ili negativnih ili kakve god hoćeš, ali prosto intenzivno, strašno je non stop napeto. I nekako to me je ovde malo i relaksiralo, znaš, ja sam ovde fokusiran sada samo na svoj život, samo na mene i moju porodicu i na to šta mi radimo, kako mi razmišljamo, šta su naša, ja sam tamo stalno, ono, cela Srbija mi je non stop u glavi, ja sam, znaš, ono, stalno mi ovaj iz televizije te napada, ovaj viče na te, znaš, ti ne možeš, a da si neopredeljen, ne možeš da ne znaš šta se događa, razumeš, strašno je. Bio si angažovan, bio si... A znaš kako, ja sam smatrao da je, znaš, u jednom trenutku, ne mogu kažem angažovan, ja sam samo dao podršku u jednom momentu Saši Jankoviću kad je bio kandidat protiv ovoga Vučića, i meni se činilo da je to super, zašto je on bio stvarno mnogo dobar taj... kako, šta, on je bio onaj za... građana. Da, zaštitni građan, to vidiš. I on je to stvarno dobro radio. I tu sam se ja malo uključio kada je to prošlo s nekih 26% glasova, što je bio veliki uspeh s obzirom da je zapravo ti izbori nisu bili legitimni. Znaš, jer nije bio fair uopšte. 90% Srbije nije čulo nikad za Sašu Jankovića, nije ni znao ko je taj čovjek, sem ono što im je propaganda kuriralo, Informer servirala. Znači nije bilo zaista neke debate dva ono, predsjednička kandidata pa da mi nešto biramo. Ali ja sam to i posle toga sam se ja to malo uključio kod tog pravljenja građanskog tog pokreta. Činilo mi se da je to važno, da postoji neka alternativa
naš, kao građanski, blago, levo i tako dalje, mislim da to kod nas na političkoj sceni ne postoji uopšte kao neki set vrednosti, znaš, i to sve, i činilo mi se eto da je to za meni nekako, znaš, ja imam 40 godina, 46 sad, znaš, i činilo mi se da je prosto neumesno s moje strane da sad ja gledam sa strane kako Srbija propada već 50 i nešto godina, znaš, kako nikako ne možemo da odemo napred, i tako dalje, ja sam prosto imao potrebu da svojim nekim autoritetom, aj sad to sve zvuči glupo pričati o sebi na taj način, ali tako je, znaš, ja sam zaista hteo da nešto, da neke alternativne, nažalost alternativne stavove iznesemo i to sve. Ali, ovaj, znaš, kada su se završili lokalni izbori koji su prošli prilično trapavo, opet, znaš, sad se ulazi ove republičke, to će opet da bude ista priča, ko oni broje glasove i u tom smislu je strašno teško da ti tu se probiješ. Drugo, Srbija je potpuno, kako bih rekao, oteta, kidnapovana, znaš, svi mediji su njihovi, sudstvo je njihovo, policija je njihova, kad kažem njihova, mislim partije jedne, ove srpske napredne, znaš, i oni ne daju da se bilo šta desi što je van njih, a oni koriste celu Srbiju kao svoju privatnu svojinu, znaš, i to je korupcija na najstrašnijem nivou. Oni su se svi za ovih 10 godina toliko obogatili da je to bolesno, znaš. Tako da se sada zove nova njihova kampanja za našu decu, tako da je sad faza da se njihova deca još, znaš, obogate. I to je ono što je strašno, ja ne bih imao ništa protiv, ajde nek se bogate, ali znaš da rade da negde, kako kažem, stavljaju Srbiju na neke dobre osnove, znaš. Ali ne, mi smo 10 godina, su oni apsolutno na vlasti, mi nismo bliži Evropskoj uniji nego što smo bili. Razumeš, naši odnosi sa susedima su i dalje isti kakvi su bili kada su oni došli na vlast. Nivo korupcije u društvu je otišao 10 puta više nego kad su oni došli na vlast. Oni su došli na talasu kao borbe protiv korupcije. Znaš, i treća stvar što oni nas militarizuju i dele nas na polovinu, to jest na 600 njihovih, ono, mi bilo je 100 potpisnika za Sašu Jankovića, oni odmah daju 600 svojih potpisnika. Od toga tih 600 ljudi dan danas jako lepo živi, lukrativno zarađuju, njihovi poslovi cvetaju. Mi svi sa te liste 100 smo nagrabusili na ovaj ili na onaj način, ne možemo da radimo, zabranjeno nam je ovde stavljati se klip u točak na svakom ćošku, tako da to je ono kako oni vide politiku. Neko ko drugačije misli od njih je njihov neprijatelj koga treba ubiti, pa eto, dolazi do toga da pale kuću novinarima i svašta se radi. Znaš, i mene je to isto, to tavorenje, znaš, večito tavorenje Srbije, mi stalno idemo iz početka, mi ne možemo nikako neki kontinuitet zapravo da napravimo. To me isto malo umorilo, znaš, činilo mi se kao ne, ja više nisam imao snage da tu nešto doprinesem. Znaš, osjetio sam neku vrstu ono, revolta i nekako su me ono, znaš, ne mogu da shvatim i dalje Srbija glasa za njih u nameri da dobije oni neke mrvice i tako dalje. Mene to strašno poražava, ja to zaista ne mogu da gledam. Reci mi, Sergej ti je drugar i kolega, kako gledaš na to da jedan glumac, ovaj, kako se zove, treba da se bori da vodi Srbiju. Ovaj Bane mi je rekao u ovakvom razgovoru, ovaj, kaže, Sergej je mnogo bolji glumac od Vučića, ali Vučić ima uticajnijeg brata, burazera. Pa to jeste, znaš, ovaj, pa bilo bi lepo, znaš, da Sergej ima možda deo malo te neke smirenosti koju Bane nekada ono, ume da im ima i pokazuje, ali ovaj, Sergej ima jednu nevjerovatnu energiju, znaš, i to je stvarno treba pozdraviti. Drugo, on je na izvestan način i gurnut u ovo, znaš, on je, kada je rekao da će da se kandiduje kao u pokretu slobodnih građana, da je osjetio potrebu da kao što ja ne bi bio predsjednik, ajde ja ću, razumeš, i tako dalje, on od tad prolazi strašnu torturu u novinama, ovi Alo, Informeri i to sve. On ume da ide svaki dan, da sedne u kola i da ide od grada do grada da razgovara s ljudima, neki viču na njega, neki ga psuju, on psuje njih, onda ima neki klinci s kojim on raspravlja, znaš, tako da meni je to zaista, ja to pozdravljam. Ono što ne pozdravljam, što on toliko puta izgovara neke grube stvari, neprijatne stvari, nekim jezikom koji meni čini da nije primeren za tu neku građansku, pokret slobodnih građana, kako se zove to udruženje, jel?
mi treba da probamo da promovišemo neku politiku koja je kulturna, koja se zasniva na dijalogu, na, na činjenicama, na, na, na čvrstim stavovima i vrednostima, mnogo više nego na, na, na emociji i na, na nekom ono mangupskom, uličnom kao. Ali negde Sergej prosto, ja mislim, instinktivno i reaguje i znam da mnogi u Srbiji pozdravljaju tu njegovu ovaj, ponašanje ponekad kao treba s njima, oni su seljaci, s njima seljački treba pričati. Ja nisam siguran, ja to ne mislim, ali ja ne živim više u Srbiji, tako da Sergej se bori kako zna i ume. I ako shvatimo da je taj pokret, recimo, slobodnih građana, se finansira od članarine svojih članova, što znači nula dinara samim tim, jel? Da nismo mogli, da oni, recimo ja kad sam isto tamo nešto malo išao neke sastanke, mi smo mogli prostoriju da iznajmimo skoro 2 godine. Zato što kogod bi teo da nam iznajmi prostoriju, odmah bi mu poslali inspekciju, radnju koju ima ili ne znam šta, i onda čovjek više nije teo da nam izda prostore. Tako da protivnik protiv koga se Sergej bori ima sve resurse jednog države, a to se zove Srpska napredna stranka koja je uzurpirala celu Srbiju. Ovaj, imaju koliko god hoćeš zaposlenih ljudi koji na plati, a ne idu na posao, rade protiv, ovaj, rade samo za njihovu partiju. Tako da ja pozdravljam Sergejev, on je David protiv Golijata. Sad, to što je naš David malo čaknut i nepristojan, to što malo je impulsivan, nažalost, ali znaš, kad mi neko kaže, ste bi volio da ti Sergej bude predsednik? Pa ja ne bi volio da mi Sergej bude predsednik, ali Sergej je već predsednik Pokreta slobodnih građana, da sam ja nekada bio u političkom savjetu. Tako da, ali ja to, ali meni je Toma Nikolić bio predsjednik, meni je Sloba Milošević bio predsjednik, razumeš, meni je Vučić predsjednik, tako da ja, meni je Sergej, pa okej, okay, Sergej, bolje Sergej, brate, bolje Sergej, mislim, bolje Bane, ako mene pitaš, Bane mi nekako po mom ritmu više odgovara, nekada kada pričamo o politici nego Sergej, ali kažem ti... Bane što... se da se ženi, Bane. Što neka, znaš, ali što da ne, bolji Sergej nego... nego ovi tipovi, ali ja znam da u Pokretu slobodnih građana ima mnogo finog i dobrog sveta, kvalitetnih ljudi, i Pavle, i Albahari, i Petar Miletić tamo iz Kosovske Mitrovice, i ne znam, Srbijan Katurajlić i tako dalje. To su sve vrlo kvalitetni ljudi, misleći Janko Baljak. Meni bi imponovalo da takvi ljudi sede u Skupštini. Ja sam siguran da će oni možda, ako i uspeju da se probiju, ovaj, da uđu u Skupštinu, prvo da dobiju neko finansiranje, mislim da bi bio red da se i taj jedan građanski pokret finansira, i druga stvar da čujemo nešto u Skupštini što nije nacionalističko trabunjanje. Dobro, ajde na kraju da te pitam, kako si ti sada za ovo kratko vreme video dijasporu? Kako si video naše ljude tu? Pa, nažalost, moje za sad, mislim, nažalost, ovako, ako me pitaš kao neki posmatrač, stanje rasuto po običaju, mi smo nejedinstveni, što je meni okej. Ja i ne volim nešto mnogo jedinstvo. Pa ko je, brate, jedinstven? U tom smislu svako i treba da ima svoj neki stav i mišljenje i tako dalje. Ne moramo da se ljubimo usta samo zato što smo iz Srbije, da budemo neviđeni ortaci. Tako da to je to. Ali, znaš, negde mislim da smo mi suviše mala dijaspora, ajde mala, ali smo prosto rasuti, znaš, i onda unutar tog malosti mi imamo strašno puno podela. Dakle, ti imaš 3 pravoslavne crkve ovde u Los Angelesu koje se ne druže, koliko sam ja shvatio. Što je šteta. Nemaš neko čestito udruženje, nego ima 2-3 neka udruženja Srba koji su sad, ovi vole, ne znam, Đujićeve četnike, a ovi vole ne znam koje druge tamo. Daš. I u tom smislu, tako, ja sam nešto upoznao malo ovaj, na zvaničnom nivou i nisam prezadovoljan kako to funkcioniše, ali nezvanično smo upoznali jedno 10 ljudi ovde u Los Angelesu koji su naši, koji su već dugo ovde i koji su nam stvarno nezamenljiva pomoć. Neki su i naši prijatelji od ranije, neke smo skoro upoznali ovde i oni su nam pomogli više nego bilo ko. Tako da moram da kažem da ja dijasporu vidim dosta lepo, jer su to neki dobri ljudi, uspešni ljudi, neki ljudi s kojim, koje dele neke vrednosti osnovne, kao i ja, nemamo neka razilaženja teška, imamo možda i neke političke stavove drugačije i sve, ali osnovne vrednosti su nam iste i zaista, kažem, pomogli su nam izvan svakog očekivanja. Znači, prosto više možda nego što smo očekivali od nekih naših
da kažemo, neki nepoznati ljudi koje smo sad upoznali su nam postali dragi prijatelji. I mnogo nam znače ovde u dijaspori. Dobro, jesi upoznao neke naše ljude iz industrije? Pa upoznao sam nešto malo, mislim, ja ih znam od ranije, ne znam, Goran Gajić, ovde Miru Furlan, mi smo prijatelji s njima odavno, upoznao sam Srđana koji radi kao glavni tonac na Modern Family, onoj seriji. Onda tako Mira Joković koja predaje ovde na školi ovaj, glumu i tako dalje. Tako da to je nešto od naših ljudi što smo upoznali. Imaju par ljudi koji rade po produkcijama, neki su agenti, montažerima i tako dalje. Moj drug Ivan je ovde montažer, on je bio reditelj u Beogradu. Tako da eto, poznajem, njih znam ja i od ranije. To kad smo mi dolazili u Los Angeles, mi smo se družili, to jeste naš neki taj filmski, da kažemo, krug ovaj, ljudi, ali upoznali smo i ovde mi, ja sam nekim poslovima ranije upoznao nekoliko ljudi koji se bave industrijom ovde, koji nisu naši, tako da, ovaj, to je sve, kako kažem, ovde je normalno, ovde se isključivo priča o filmu, ovde kad je bila naša ono dodela Oscara, svi pričaju o tome, nema ništa drugo to, u Piljari se raspravlja koji film bi trebao da dobije Oscara, koji ne. Ali ja volim filmove, ja sam bolestan ovaj, od te bolesti, tako da je meni drago da sam došao u taj grad gde je to najvažnija stvar na svetu. Znaš, više se priča o Oskarima nego o futbolu, ono, u tom smislu. Tako da meni je to uzbudljivo i ovde je HBO, ovde je Netflix, ovde je Apple TV, ovde je Sony Studio, Columbia, znaš, ovde su ti studiji, ovde je to, ovde je biznis, ovde ako hoćeš da se baviš filmom u prvoj ligi, to je tu, to je ovde. I ja sad evo pokušam da uđem u prvu ligu. A dobro, si zaposlio ovaj srpski stand-up? Pa nisam, odigrao sam ga, znaš, odigrao sam ga i ovde u Los Angelesu kao finalno zatvaranje mog stand-upa ovaj, tu, ali dogovorio sam, posle bio neki Texas, neki San Diego, vamo namo, mislim, možda smo mogli ponovo da odemo malo i do Kanade, ali znaš, ova korona nas je omela, stali smo i sad razmišljam da li da ja radim neki novi stand-up ili da još malo odigram ovog starog, da vidimo kako se to razvija. Ali nisam batalijom, ja volim i stand-up, to mi se čini da je moja nekako... Lepo se osjećam, lepo sam se proveo, ovo sam odigrao 100 i nešto puta, tako da računam što ne bi ovaj odigrao 100 i nešto puta. I mnogo je nekako neposrednan, taj kontakt s publikom je super i ta nekako i sam stand-up se vaja igranjem, znaš, svako igranje donese nešto novo i tako. To i dalje meni stoji u glavi. Dobro, hvala ti na vremenu koji si posvetio. Pa, izvini, molim te za ovo neko kašnjenje i sve, totalno su me ova deca odzumirala. Nije bilo. Hvala.